Scheiße. Pogođen. Tu, gore. Pazi desno. Tu je, pravo, levo. Pazi, ima i desno. Šta se našlo? Samo bezvredno da se drži pušku i imaš pravo u kućici, Snežo. U sredini. Pravo, kažem, ne prazno. Sve se će izginemo. Zato što si ispustio pušku, skoro se stigli. Jebem ti mater, pogodi sam sebe u naočare, evo ti. Kreći se malo, drži tu pušku kako treba. Gde? Prošu, a Tanja, tu tu čovjek, pravo. Ne izlaži se, nego... Tu. Aleksa, te gledaš? Pogođen! Ne tako, Aleksa. Pričali smo. Pazi. Ne tako, ovako držiš pušku. Ispleti okvir, šabar. Stoji se na strane, navesti okvir.
Alexa. Znam, kaže. A, pa isto ti je to, aj, znam. Tu je. Sa leve strane, Tanja, i ti, ovaj, deo. Tu ti. Ne, to ne znači da se pomeriš levo. To znači samo da gledaš levo. Brzo. Ima tu, šta je bilo? Ko će sada gleda tamo? Jače mora da kaže da si pogođen, ne čuješ se. Pogođen! Pa? Šta si rekao, niste čuo? Ubiši Tanju, ej. Evo ga iza ti rade. Kaže, jesi pogođena. Kako? Ko? Pa ne znam, da ću neko. Tu je negdje. Jebote, gde mi prođe? Ujebo, ti si dobro? Gojko! Šta ćete sad raditi?